Umesto venčanice, Milena Kačavenda obukla je crninu. Milena Kačavenda trenutno proživljava pakao, a umesto da obuče venčanicu, ona je u dupokoj crnini. Naime, Kumanić Určić trebalo je za Đurđevdan da se uda, ali je zbog dana žalosti svadba morala da se pomeri, a samo 5 dana kasnije njen verenik je nastradao. Njen verenik je, kako se otkrilo, nastradao u saobraćajnoj nesreći, a Kačavenda još uvek ne može da dođe sebi od šoka. Ona je sve vreme svoju tugu držala u sebi kako bi bila pribrana i izborila se da njena kuma izgura do kraja realitija. Šta da kažem, sa oduševljenjem sam čekala Đurđevdan, kupila sam venčanicu, a sve je bilo sređeno i onda je sve u jednom trenu otkazano. Zbog dana žalosti sva veselja su bila otkazana, pa i moja svadba. Čekali smo novi termin jer je sve bilo prebukirano i zauzeto. Samo 5 dana kasnije, 11. maja, moj verenik je nastradao u saobraćajnoj nesreći u Beču. Katastrofa, šta mi se desilo. Eto, to je moja sudbina, kaže Kačavenda i objašnjava zašto je sve vreme ćutala o tome. U prvi mah sam bila u stanju šoka. Onda se sve ovo dešavalo oko Ane u realitiju i svi su bili nekako preusmereni na nju i za moju svadbu me niko nije ni pitao. Svi su zaboravili da sam ja trebalo da se udam. Eto, tako je to ostalo u senci. Kakva god i za mene, od Aninog ulaska u zadrugu 6 je ludilo, pa sve usput što mi se desilo i što se dešava. Znam koliko je Ana bila srećna kada je čula da se udajem. Sada je mogla i ona kuma da mi bude, ali eto, kada bude čula šta se desilo, biće jako tužna, istakla je Milena.